Ukoliko još uvek ne znate kako ćete provesti 8. mart dan žena, vreme je da vam damo odličnu preporuku za sve dame i njihove jače polovine. Kemal Monteno nastupit će u Domu sindikata, a i on je danas sa mnom, ali nije sam, Dušan Svilar takođe sa njim. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. Ćao. Kako ste, kako ste? Ja, super, ti? Vi vidim da ste raspoloženi, onako baš, od kad ste ušli. Odlično, da. Dušan i ti da, takođe. Da, odlično, odlično, odlično. Dobro, prije vam ovo vreme, ova klima ovako što nestabilna. Da, ovo leto. Sivo, lijepo sve. Sivo, prelepo, sivo nebo nad Beogradom. Da, da, da. Da li je sve spremno za 8. mart ili se još uvek priprema? Kod mene je svaki dan 8. mart. Stvarno? Ja sam spreman svaki dan za 8. mart. Za takve nastupe. Zna, Dule, kad smo na koncertima, ja uvijek kažem, kad pijam neku pjesmu, i uvijek svaki put, i nije važno koji je dan i mjesec, ja uvijek čestitam 8. mart svaki put. Stvarno, to nije dobro za novčanik, znate, 8. mart, pa to stalno se troši. Ma nije, njima je dovoljno, samo da im kaže, sam 8. mart, da im otpijaš pjesmu. Žene su skromne, mi smo muškarci. Evo, jednog drugačijeg mišljenja. Jesu, žene... Opet ću kažu, žene nisu skromne. Pa ne, žene, daj mi cijet, poljubi me, rec mi, volim te i ništa više. I milina. Još i danas malo para ako imaš. Ipak da. Znači, šta to tvoje iskustva kažu? Pa, znaš kako moje iskustvo nije nešto pretjerano veliko, tako da ja ne bi da pričam o tom. Kod njega samo jedan dio iz ovih mojih. Samo ono, poljubi me, ništa. Samo i ovo volim te možda. To. Da, gospodine Monteno, imate onako privilegiju da vas dame zaista obožavaju. Sad meni recite, je li to nekde poseban osjećaj za jednog umetnika kad ga žene onako vole? Nije, znaš kako, ne vole one mene kao mene, kao muškarca. Pa ne znam baš. One mene vole možda zbog tih pjesama, zbog nečega što oni imaju mene voliti. Pa kako šta? Ovako me, drago mi je kad ono, jer ja sam takav čovjek. Oni valjda imaju osjećaj da mogu prići, poljubiti me i zagrliti sve i ja nju i isto tako. Dešava se to na koncertima, kako ne? Dešava. Ja sam obećala, eto, meni u Domu sindikata ispred Bine. Moraš biti, ako ne dođeš, ja neću pjevati. Dogovoreno. Dušane, ima li negde, da kažem, treme, ako uopšte više imaš tremu, pred jedan ovakav nastup? Pa pazi, pred bilo koji nastup postoji trema. Da, jel? Znači, da li je to pred jednim čovekom ili pred 100, 200, 300, 500 ljudi, uvek je trema prisutna. Naravno, govorimo o pozitivnoj tremi. Dakle, nije negativna trema da mi drhti glas, da ne mogu da pevam ili slično. Jednostavno, kod svakoga se drugačije ispoljava ta trema, ali mogu da kažem da je pozitivna ono kad jedva čekaš da... Da izađeš, da, pa da to izađeš krene. I da kreneš sa ljudima da pevaš, da. Hoće li Dušan biti jedini gost ili... Biće još. Dobro, nećete da otkrivate. Ovo je bilo... Ma nije, nema, ne, znaš šta mrzim. Kad dođu pjevači, onda koncert i onda... Gost iznenađenja. Nešto iznenađenja. Koga više imaš, pa nema, koga to šta imaš iznenađivati? Nema iznenađenja. Sve je poznato i svi se znamo. Dobro, ali o tom potom, što bi se rekla. Ma je šta će iznenađenja, da prepadam ljude će. Ima i toga. Evo vam se vrati sada nekad onaj osjećaj sa... Kad ste imali prvi javni nastup, kako beše? Mikrofon je vaš, jel to bilo? Jel to bio prvi javni nastup? Ma svak, ne znam, u Subotici. Prvi. Sudica, da. A bilo prvi javni nastup, znaš kakav je prvi moj? Ne. Bio je ovako, ja sam bio toliko mali da nisam mogao pjevati na mikrofon. Onda sam donijeli stolicu, pa sam popeli na stolicu i onda sam pjevao na mikrofon. E, to je bio moj prvi. To je bio prvi javni. Je bilo treme ovako pozitivne? To je pozitivne. Bilo jedno ciglani ovaj, nekom dom, neki društveni, ono, crveni krsto, ovaj, neke priredbe pravio. I onda sam ja tad pjevao Sevdalinke, jer u to vrijeme nije ni bilo malo nezabavne muzike. I onda kao, a sada mali zajmi Mamović. Onda mene uzme posade na stolicu, ja se dignem i pjevam. Kiša pada, trava raste, gora zelena i tako da. I onda te verujem da se taj aplauz pamti dan danas, da se to ne zaboravlja tek tako. Dušan, na tebe neću pitam, kod tebe je bilo skoro, je li tako? Taj prvi javni nastup. Da, da, da. I ovo ste i ko mali kad si bio. Pa kao mali jesam. Pa i ja. Pa i ja. Jeste, moj prvi javni nastup je bio na Divčibarama. Imao sam 3 godine. I sećaš se toga? Sećam se toga. Ja se sećam, mi smo išli na neko zimovanje sa braćom. Moje dva starija brata su to nešto išli preko škole i onda smo otišli svi. I uveče je bila organizovana neka priredba gde su prvaci iznosili svoje neke tačke i to, i onda su mene izgurali u publiku, e, ajde sad otpeve nešto za njih, i sećam se, pevao sam tamo daleko, i sećam se vrlo dobro, posle tog mog prvog javnog nastupa, kako bih mogu da kažem, sam dobio Marsu čokoladicu.
Ja da? Da. Znači bio si dobar. Da, prvi honorar. To mi je bio prvi honorar, neka devojka iz publike. A znaš koji je moj prvi honorar bio? Koji? Sjećam se odlično, ti se ne sjećam. Publika se sjeća. Bile su kutija jedna ovako metalna, 505 sa crtom, sa zvale bombone. A, znamo te. I to sam dobio kući, to nikad. To mi je prvi honorar. Dakle, to se prodaje i danas. Jel prodaje se, jel da? Nisam dugo to vidjela. 500 crta. Znam na što mislite. Da. Znači, bombone i čokolade prvi honorar. Lepo, da, boga mi. Slatko, da, slatko je počelo. Da se zaslodimo posle, da. Da, gospodine Monteno, 40 i nešto godina, zaista divne karijere, ja bih rekla. Jel ostao žal za nečin, nešto da niste uradili, a da ste želeli, da planirate u nekom narednom periodu? Opet ćete nešto se našalite, ne, vidim već. Ne, šalim se, ja pa ne znam Dule. Dule, uvijek istinu govori, molim. Da čujem. Pazi, moja najveća želja je bila, to zna i moj Gane, menadžer. Ja uvijek sam sanjao i maštao, joj Bože, da mi je dobiti na bingu, moj glavni bingo. I kad me neko zovne da pjevam, da kažem, joj ne mogu, nek ti pjeva mama i tata u duetu. Ja. Samo mi je to bio san. Da ne moram ići pjevati. Jel to? Ja nisam nikad volio pjevati. Moja prva ljubav je bio fudbal. Mm-hmm. I čak sam igrao. I to mi se nije ostvarilo, ali ovo drugo mi je... Pa li igrate bingo danas? Ma ne igram, pa zato ne mogu da dobijem. Zato ga i ne dobijate. Ima onaj vic, znate. Vezano za to da se mora uplatiti. A je li pogledate danas neku dobru utakmicu? Ili nemate vremena baš toliko da pratite? Ja imam vremena koliko god hoću. Stvarno? I gledam svaku utakmicu, samo Barcelona, Real i ovi što znaju igrati. A ove naše više vrlo slabo. Ja skoro Barca nešto igrala pre neki dan. Juče prekuću. A izvini, duše, ne odnoćemo vi ja. Maja, ali pa znaš što je najgore, što gledao bi ove naše, ali ovi naše svi igraju ili u Chelsea-u, ili u Manchesteru, mm-hmm, ili u Barceloni, ili ne znam nija gdje. Uglavnom naše su po cijelom svijetu. Odoše. I onda ja njih gledam tamo, ali u Barceloni. Da, čitala sam ja negde vaš intervju gde ste pričali baš o tom vremenu kada pravi igrač pre 28. godine nije mogao da napusti zemlju i da ode u inostranstvo da igra. Evo, sad se baš to promenilo. Onda smo imali reprezentaciju da budemo prvaci svijeta. A sad ne možemo biti prvaci mjesne zajednice. I to ste upravo. Ste gledali Montevideo apropo tog nekog vremena? Te nisam gledao. E, pogledajte. Dobar, ne, gledao sam prije serija ona što su bila. Ima sad ovaj drugi deo, odličan. Ovaj drugi deo nisam gledao. Odličan je. Dušane, ti fudbal slabo pratiš? Ja i fudbal smo stvarno dva suprotna sveta. Ti si baš umetnička duša komplet. Pa znaš kako, kada je sport u pitanju, uvek košarka je bila meni prioritet, tako da to je sport kojem sam se najviše posvetio. Zato što je visoka, ja viš kakav sam ja mali. Vi ste mali i brz. Pa, znaš koliki je Messi, malo veći od me, možda centimetar, dva. A vi igrate fudbal sad onako nešto? Ja ću igrati, ne mogu da se makne. Stvarno? Aj, volio bi ja igrati, ali ne mogu. A pimpujete bar u raku mesta? Srce hoće, ali noge neće. A dobro, dobro, neka bude da je tako. Kemal, dopala mi se jedna vaša rečenica u nekom intervju, ne znam da li se sećate kada ste izjavili, da želite da živite sa ljudima, a ne sa automatima. Apropo današnjeg vremena i cijele te neke digitalizacije. Evo, ja na Duleta, ja svađam se s njim stalno. Ja hoću da ga nešto pitam, a on samo štampa. Pa da, više, rekao, ja sam rekao, ja bi uveo kao onim kaubojskim filmama, znaš, starim, kad ima rampa i onda stoji tamo zamjenik šerifa i kad ulaze ovi kauboji sa pištoljima, ostavljaju pištolje i ulaze u grad. Mm-hmm. Tako, sad bi ja ulazak u grad, idem, ostavite mobitele tamo i onda uđite u grad. Jel' tako? Teško. A kao, prije mi mogli fino, odem, ima telefon, ima halo, molim te, nego ovako, svi imamo telefone, a ne možeš nikog dobiti. I ako ga dobijem, kaže, ostavite pojku, pretinac, javite se, ne znam. A da, vi odmah spuštate slušalice. Onda dobili ste automat, pa bježi, pa neću da pričam sa automatom. Hoću s tobom ako hoću, ako neću da umisli. Da, ali Dule, ti nisi dugo imao ovaj mobilni telefon, bio si protiv toga. Da, bio sam protiv toga. A sad šta se desilo među vremenu? Australija. Australija. Ne, Australija, Kanada. Mm-hmm. Australija, Kanada. Kanada se dogodilo, znam ja. O čemu se radi? Pa curam iz Kanada. Pa. Jao, dobro, da, on će da ode sve. Što ja ode? Pa eto, to je to. Mislim da je današnji svet tako funkcioniše. Nažalost, to je nešto što ne možemo da izbegnemo. Mm-hmm. Mislim, možemo, ali nećemo možda biti toliko mobilni i dostupni svetu. Dakle, mislim, Kanada.
da skratimo priču Kanada. Nemoj da se izločiš, sad si krenuo da mi ovako šetaš. Moramo govoriti isto. Meni su rekli na Sky televiziji da nikad niko ništa nije slagao. Jeste, mi smo televizija istine. Bravo. I nemoj, molim te, kad ja kažem Kanada, ti reci jes Kanada. I Australija. Tako, Australija nije, nemoj. Da se vratimo na priču o koncertu, negde sam čitala da se na koncertima uvek setite nekih dragih kolega kojih više nema. E sad me zanima o čemu razmišljate onako tik pre nego što izađete na scenu? Znaš o čemu razmišljam? O Bingu. Nije, ja se, što rekao malo prije Dule, ja se sad tresam. I ovo je kako će biti, kako će poći, hoće mi štimati ozvučenje, hoće li sve fino krenuti. I to isto, sjećam se kad sam igrao lopte. I ovo je prije nego što krene utakmica, prije nego što sudija zna za početak, noge se ovako se tresu. Kad krene utakmica, sve ide lagano. Prestane sve. Mm-hmm. Isto tako, kad krene koncert, kad ja vidim da meni fino zvuči, da je sve okej oko mene, e onda više nema ni treme, nema ništa. Onda sam ja svoj sa svojom publikom i eto je to. Onda ste svoji na svom. Koliko ćete pesama pevati? Ja znate već. Otkud ja znam. Ne znate? Pa, ne mogu ja, ne određujem ja. Nego ko određuje? Pa publika. Kod vas je spontano ide. Ja njih slušam. Ja slušam kako oni dišu, šta oni traže, koliko oni. Ja osjetim kad po aplauzima ja vidim jesam li ja do sada ili nisam ili hoće još. Ja čujem kad je ovaj aplauz, a zna se kad je ovaj. Da, ima razlike. Ima razlike. Znam ja kad je foliranje, kad je čisto. Ima. Dobro, iskustvo je to pa, na vašoj strani. I sad nije radno. Kaže koliko će trebati. Šta ja znam koliko će trebati. Može trebati sat. Dok im se trebati... sviđa, dotle će da traje. Tako je. Dok nam je lijepo, neka traje. Neka traje. Da, hoćemo evo još jednom da ponovimo. Dakle, 8. mart, 20 časova. Da napomenem, da, isto i 5. marta Niš i 7. marta i... Vršac. Niš, Vršac i Beograd. Posle toga, o tom potom, bravo. Dobro. Posle toga ćemo se ponovo vidjeti. Ponovo ćemo se vidjeti. Zaista sam uživala u vašem društvu. Evo prvi put ovako da razgovaramo s Dušanom, se da znamo od ranije, ali jako ste me iznenadili. Mnogo ste jako pozitivan čovjek, divan i unili ste pozitivnu energiju. Hvala ti, o to vam svi kažu. Jel da? Ništa onda. Dobro, daj, drago mi sam. Prvi put sam na ovoj televiziji, stvarno, pozdravljam sve. Hvala vam još jednom, hvala. Gledamo promo, onda nastavimo s emisijom sa Beogradom.